Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Imamo nove vesti, kao što ih imamo svaki dan, ne bi bio život ni zanimljiv da nema novih vesti, ali nisu baš za smejanje. Javili su se razni stručnjaci, Čadež, Momirović, to su ovi koji ne umiju ni da izgovaraju reči kako treba, niti znaju šta govore na televiziji, koji se hvale enormnim količinama parizera koje su prodate, tako da već sam komentarisao sa te ljude milion puta, ne moram da govorim o njima toliko, ali ide da kažemo šta je ono čemu su govorili. Naravno, sve što uradi aktualna administracija, dobro ili loše, a ajde kažem da postoji i to dobro, to se do te mere hiperboliše da su sada predstavili ovaj sporazum o slobodnoj trgovini sa Egiptom kao sporazum koji će promeniti naše trgovinske odnose, sporazum koji će promeniti našu diplomatiju. Svaki Vučićev govor je istorijski govor. Dakle, ja ne znam da li su oni nekad povukli neki normalan potez, to kažete, evo, sagradili smo istorijski put, sagradili smo Expo koji menja sve. Dakle, pogledajte te naslove. Dakle, toliko pumpanje svih tih suludih stvari. Ali opet kažem, očigledno kod jednog dela birača, jednog dela javnosti, to je dobro i to ne samo kod njegovih. Postoji i ovi Nestorovićevi svedoci i ostali koji kažu, pa dobro, evo, ipak je nešto dobro uradio, Đilas ovo ne bi uradio, on bi podvezao sa Amerikancima i tako dalje. I onda selektivno im plasirate tako neke informacije i oni veruju tako neke gluposti. E tako isto sada selektorno im prikažu to, pa sad to je Brazil, to je BRICS, to je Brazil, to je Južna Afrika, to je Etiopija, to je Saudijska Arabija, sad je tu i Egipat, mi smo jaki. Ja bih razumeo da je ovo Titovo doba nesvrstanih i jednostavno za vreme Nasera, za vreme tog arapskog nacionalizma, svega ostalo, kad smo mi imali jake industrije, pa im prodajemo, pa oni nama, pa imamo neku razmenu. Ovde ta razmena se može svoditi da kao na razmenu s Kinom, gde kineske firme koje posluju u Srbiji izvoze svoju robu, pa i neke svoje usluge, za Kinu. Tako ćemo ovdje imati nemačke firme, američke firme, kineske firme, sve moguće firme, strane, a svakog dana ih je sve više, sve manje naših, i mikropreduzeća, i malih preduzeća, i srednjih preduzeća, velika preuzimaju veliki marketi, pardon, tako da ovaj, da, doprineće lopovluku i doprineće nekom tamo ko upravlja našim resursima i našim fabrikama i našom zemljom. S druge strane, ima i druga vest, a to je da su američke firme dobrodošle. Tako barem kaže stručnjak Siniša Mali, kaže američke firme dobrodošle, Mali kaže veliko interesovanje kompanija za učešće na ekspo izložbi. Pa ja da sam predsjednik, potpredsjednik, delegat, ekonomista, ministar financija, ekonomije ili čega već neke druge zemlje, ili neko zadužen za investicije, naravno da bih ja išao u projekat koji je pljačkaški, kad vlast nema ništa protiv toga da pljačka svoj narod, što bi ja imao kao druga država, ja se postavljam iz pozicije da branim svoj narod, uvučem pare u zemlju, da ih inkasiram, i samim tim ništa me to ne čudi. Problem je, nisu problem investicije, problem je u tome što naravno treba postoje strane investicije. Jer postoje svuda u svetu, jel tako, imamo ih u Japanu, imamo ih i u, dobro, sad u Rusiji, to ne znam, ali imamo ih, kažem, i u Kini, imamo ih i u Saudijskoj Arabiji, imamo ih i u Nemačkoj, i u SAD-u postoje te druge firme, ali problem je to što mi ovdje percipiramo svaku stranu investiciju kao otimanje para, jer naša vlast se zadužuje prilikom svake te investicije tako što daje subvencije, a pošto nemamo više ni privredu, nemamo ništa, mi se lepo zadužujemo iz kredita, uzmemo od njih kredit, kažemo da, vratit ćemo vam sa kamatom, znači vi ćete zaraditi, a onda od tih para koje smo uzeli, opet subvencionišemo vaše firme. I onda se još negde ugrade na koji procenat ovi naši lopovi. I to je, nažalost, tako. Ali ajde da pročitamo ovu vest, da vidimo šta je toliko tu epohalno i specijalno. Prvi potpredsjednik vlade Srbije i ministar financija, Siniša Mali, pošto
Videli smo da je njegovim doprinosom srpska ekonomija preporođena, imamo 3-4 klime, ali tako u kućama, evo ja nemam ni jednu ovde, pa zato toliko trošimo, pa moramo opet milijarde da ulažemo u struju i tako dalje. Sastao se danas s ambasadorom Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji, obožavanim Christopherom Hillom, sa kojim je razgovarao o učešću američke kompanije na međunarodnoj specijalizovanoj izložbi Expo, koji će Srbija biti domaćin 2027. Posle toga može i da se raspadne. Expo je velika prilika za sve kompanije, već je počela trka i da, u svaki put kad je prilika, jeste primetili to, ne postoji mala prilika. Ovo je prilika za naše poljoprivrednike, ovo je prilika. Ne, ovo je velika prilika, ovo je enormna prilika, ovo je istorijska šansa. Dakle, nastavlja se ta propaganda. Velika prilika za sve kompanije. Već je počela trka u pozicioniranju firmi u paviljonima, to verujem. Pa svako će da se utrkuje ko će više da pokrade. Amerika ima snažnu privredu i bilo bi lepo da se dobro i predstavi na toj manifestaciji, rekao je Mali na sastanku u Ministarstvu financije, istakao je da je čak i u ovoj inicijalnoj fazi veliko interesovanje kompanije. Pa kako Amerika ima snažnu privredu? Ja sam čuo da vi iz vlasti gurate na happy-u priču da Amerika se raspada, da Rusija ima jaku privredu. Pa što nisu ruske banke došle i ruske firme? Dobro. Ministar Mali je upoznao Hila sa planiranim fazama razvoja budućeg Expo kompleksa i istakao da dobro napreduje izgradnja nacionalnog fudbalskog stadiona. Bitno je da je on nacionalan. To je takođe bitno. Sve pod plaštom nekih floskula. Za 2,5 godine sve mora biti gotovo, zato nema vremena za gubljenje, radovi se izvode paralelno na svim lokacijama. Veliki su nam planovi, a Srbija neće propustiti priliku da celom svetu pokaže koliko smo napredovali na svim poljima, poručio je Mali. Strašno. On je istakao i značaj radova na pruzi koja će ići od železničke stanice, prokop preko Beogradskog stadiona i prostora na kom će se dešavati Expo, te da će akvarijum, novi most, novi muzej Nikole Tesla biti gotovi i pre same izložbe. Kaže, nije lako i nije jeftino, ali sve će to Srbija isplatiti, rekao je Mali. Ovo je apsolutno u pravu. Sve će to poreski obveznici da isplate, možda ne u ovom veku kog se zadužite, ali dobro. Isplatit će neki drugi poreski obveznici u Srbiji druge boje kože kad dobiju državljanstva i budu živjeli ovdje, a nas ne bude. I dodao da će Srbija ugostiti 3 miliona gostiju iz više od 120 zemalja. Dakle, da pogodim Džibuti, Južni Sudan, Obala Slonovače, Ekvatorijalna Gvineja, Botsvana, Sao Tome i Principe, tako dalje, tako dalje. Liberija možda, mada oni su tamo slobodni, tako, Liberty. Mada mi smo ovdje još slobodnija zemlja, kako kažu SNS propagandisti, i da će za taj organizacijalno najzahtevniji događaj ikada kod nas biti spremna, ali da će iskoristiti sve njegove potencijale za dalji ekonomski rast. Kako će ekonomski rast da se ostvari putem Expa, to nam niko još nije objasnio. Ali kaže, i plate i penzije će rasti, naša ekonomska politika je usmerena na razvoj, goli okom može da se vidi da se u Srbiji gradi i ulaže, kaže Mali. Mali je naglasio da se Srbiji ova šansa ukazala u izuzetno izazovnim godinama globalno, ali da uprkos stalnom otvaranju novih žarišta, svetske krize u protekle 4 godine, naša zemlja uspeva da očuva svoju makroekonomsku stabilnost, da obezbedi neophodan dalji privredni rast, dalji rast plata i penzija koje su neophodne kako bi se čuvao i životni standard građana. Kako je krenulo, ako izdržimo do nove godine, bit će odlično. Uz Expo smo pronašli naš novi izvor rasta koji ćemo iskoristiti za velike projekte po celoj Srbiji, kako bi cela zemlja osetila boljitak, zaključuje Siniša Mali. Eto, Mali, hvala ti puno. Nemoj molim te više da budeš ministar financija, nemoj budeš ništa, samo mi skloni s očiju, i ti i svi ostali. E sad, kažem, najveća pljačka Srbije se događa pred očima građana i ljudi opet ćute. Prosto, kažem, ne možete da više shvatite. To su kao ruske crvene linije. Evo, prešli su ruske crvene linije, sad će ovo, sada kada, sada kada. E, to su i srpske crvene linije. Na ovome puca sve. Evo, Vučić je na ivici da padne s vlasti zadnje 12 godina, ali zadnje 4 je pogotovo. Samo što nije. Ne može se više ovo trpeti. Pa, dokle ćemo ovako? Pa, evo, dokazuje se dokle ćemo ovako. Postoji narodno nezadovoljstvo, ne postoji iskorišćavanje istoga, korišćenje toga u neke pametnije, produktivnije svrhe, ali dobro, postoji i srpska pamet. Hvala vam svima na pažnji, mi se vidimo u nekom od
narednih videa. Ja vas pozdravljam i prijatno.